daleko utekli, da smo bili 100-200 metri bliže, bilo bi super. A bez korisno ovo se njemu je zes u poziciji jako i da, ovi je dobar fotoaparat. Pa jače zoomiranje, to je moj stari ima doma jako ga uključu. Tanak je kak kartin. Jadna mu majka, a? Evo ga, ode brale. Sad će ispliva koji kontejner? Rečenica i ovo. Jebate, izvrnit će se cilj. O, majke ti mile. Kada ovo lako gledati, mi smo na brodu jebo. A? Kako je kurac je lako gledati. Sa ovdje probivenim menjakom i pentom bez goriva. Majke ti milene, majke ti milene. Tekli svi. Ne, nije ostao niko roko. Sad je ovi pirati pokupi sve ove kontejnere. Neće ni jedan izgled. Onda vlasnik se već obisi, a rekao je na rad.
to, ča? Partija moj Marino, išao je doli na to. Kontejneri su. Vidi 2-3 barkice, šta će brana ovako. Sad jedu pirati, odmah uzeo tegalj. A nema što će. Šta viđa, crni neće vratiti. On je kao lotač.